dragoj publici bih samo htio da kažem jednu reč. Već dva akademika, gospodin Dejan Despić, kompozitor, i ja smo napisali za ovog dečka kompozicije. Prva je bila Lupus i Fabula, tako, a ovo je Drangnach Western. Znači, mladi čovjek probuđuje pažnju, znači od velikog je talenta.
učestvovao u mladim umetnicama, jer je ovo 11. godina, znači 2004. kada su one prvi put kao devojčice od 15-16 godina svirale ovo delo ovde u Akademiji nauka, evo sada posle 11 godina, ne drugi put, nego posle mnogo puta i tako dalje, i znači ja im čestitam za tu, taj rođendan, da kažem.